Pred nama je bio veliki posao i danas smo svi zadovoljni što su svi radovi privedeni kraju. Kada kažem veliki posao, pre svega mislim na obim radova koji je ovde urađen. Urađena je kompletna sanacija ovog objekta, zamenjena je stolarija, urađena je spoljašnja izolacija, rekonstruisan je krov kao i unutrašnji prostor. Naravno, uvedeno je i grejanje u ovu školu, uspostavljeno je novo grejanje na ovaj pelet, a kao što sami vidite, uređeni prostor oko škole. Za sve ove radove grad je izdvojio negde oko 25 miliona dinara. Moram da kažem i to, prilikom obilaska ove škole, uverili ste se i vi sami da je škola opremljena novim nameštajem i za to dugujemo zahvalnost uspešnim Užičanima koji su nekada pohađali ovu školu, koji neki od njih i danas žive i rade ovde u gostinici i njihova deca uče ovde školu.